Kragujevac je administrativni, univerzitetski, kulturni i sportski centar Šumadije i Pomoravlja i susednih regiona. Samim tim rodila se potreba da grad dobije zatvoreni bazen. Nedugo po izgradnji bazena, vaterpolo doživljava ekspanziju. Na samoj ceremoniji otvaranja 18. decembra 2011. godine revijalnu utakmicu odigrala je trofejna vaterpolo reprezentacija Srbije pred dupke punim bazenom, što je nagovestilo svetlu budućnost ovog sporta u Kragujevcu. U domaćem prvenstvu, vaterpolo klub Radnički je tri puta stizao do finala, ipak dugoželjeni trofej Kupa Srbije osvojio je 2015. godine. Kragujevački vaterpolo klub Radnički osnovan je 2016. godine kada je krenuo praktično od nule. Kao deo sportskog privrednog društva, vaterpolo klub Radnički nakon 4 godine ponovo je obradovao Kragujevčane i u naš grad doneo trofej po drugi put. Dobar dan, poštovanje. Koliko je teško zapravo krenuti od nule, obzirom da ovaj tim Radničko kakav danas poznajemo postoji tek od 2016. godine? Dobar dan, ništa manje, poštovanje. Teško jeste, mi smo znali kad smo krenuli celu priču, će biti teško, a sada, danas je mnogo lako. Počeli smo i da ubiremo plodove nekog našeg rada, stvarno predanog i nama važnog. I suštinski bilo je teško u početku zamisliti ovo. Mi smo verovali i verujemo i dalje da ćemo ostvariti mnogo više nego što smo sad ostvarili. Da li je zapravo dolazak ovog trofeja u Kragujevac ostvarenje jednog sna, pošto je naš grad čekao na ovakav trofej 4 godine? Pa ja moram da vam kažem da nije. Naš san je Liga šampiona. Treba tome idemo i na tome radimo. Ovo sve uz put, šta će da se desi, desit će se. Dok ne osvojimo Ligu šampiona, nećemo biti mirni. A kad je osvojimo, mnogo je važno da osvojimo drugi put. I to je naš san i naš cilj. I pored toga, tih trofeja, ima druga stvar. San nam je da naši igrači igraju za reprezentaciju Srbije, da donose najveće medalje sa najvećih takmičenja svetskih. Koliko zapravo sada ima mališana koji treniraju u vaterpolo klubu Radnički? Koliki su kapaciteti, u stvari, koliki je pun raspon kluba? Mi trenutno imamo problem sa terminom, jer mi ne možemo više da primimo više dece nego što ih imamo. Znači, danas je to, recimo, u celom sistemu našem, sa školom plivanja koju ne radimo mi direktno, nego radi klub koji je, da kažem, naš saradnik, imamo oko 200-250 klinaca. Nema dovoljno prostora za sve da bi mogli da radimo kako treba. Imamo izuzetne uslove, treba nam više vremena. Nije lako. Deca idu i u školu, škola je najvažnija. Deca ne mogu dođu prepodne. Kada bi deca mogli da dolaze prepodne u ovim odnosima koje mi danas imamo, to bi bilo dobro i mi bi mogli da idemo i korak dalje. I da li mislite da je sada vaterpolo malo popularniji u Kragujevcu, obzirom da je ovaj trofej sa Kupa Srbije došao? Pa ne mislim da je popularniji ili manje popularniji. Ja mislim, mi smo izuzetno zadovoljni posetom koje imamo zadnje 3 godine na ovom bazenu. Mi imamo prosek 80-90% tribina, to je 400 ljudi je minimum prosek. Ima utakmica gde ne može da uđu svi koji hoće da uđu. Tako da, s te strane smo zadovoljni. Mislim, ako smo uspeli
sa ovim trofejom, da uveselimo 700 ljudi u gradu, mi smo zadovoljni. Ako ih je više, prezadovoljni smo. Važno je da se zna da ovo klub grada Kragujevca, znači klub Kragujevča, bez obzira ko je odakle i šta igra ili ne igra i šta radi, ovo je klub Kragujevča, ovo je njihov klub i ja se nadam da su oni zadovoljni s ovim što mi radimo, a obećavam da ćemo, da hoćemo da uradimo mnogo više od ovoga. Pod vođstvom Uroša Stevanovića, jednog od najboljih srpskih trenera mlađih kategorija, ekipa vaterpolo kluba Radnički osvaja brojna odličja i donosi dugo očekivani trofej Kupa Srbije u grad na Lepenici. Alo, neću da vidim radovanje. Sutra imamo finale. Mi smo došli da osvojimo. Jel jasno to? Uroše, tvoji uspesi su nemerljivi, da kažemo imaš zlato sa olimpijskih igara, sa svetskog prvenstva, sa evropskog prvenstva, brojne kupove osvojene. Zašto si se odlučio da dođeš baš u Kragujevac? Pa, Kragujevac sam došao pre svih tih uspeha sa reprezentacijom. Došao sam u septembru 2013. godine zajedno sa direktorom Jugoslavom Vasovićem. U ono zlatno doba kada je Radnički imao stvarno jedan dream team koji je već osvojio kup Len i koji je težio da osvoji Ligu šampiona. Kasnije, posle te godine, sam priključen i stručnom štabu A reprezentacije kao trener uz Dejana Savića. Bio sam deo stvarno tih najvećih uspeha srpskog vaterpola od te 2014. do olimpijskih igara u Riju. 2016. Mislim da je to stvarno jedno neponovljivo iskustvo. Nakon toga odlučio sam se da samostalno krenem da radim. Evo već druga godina radim kao selektor juniorske vaterpolo reprezentacije. Prošle godine smo bili četvrti na svetskom prvenstvu i evo za par dana nas već očekuje, za 3-4 dana očekuje nas put na svetsko prvenstvo u Kuvajtu. Eto, moramo da kažemo da se uspesi nižu i ove godine, zapravo svi timovi Radničkog su se našli u finalima prvenstva. To je rezultat nekog minulog rada, da kažemo, te 2012. godine kada je krenuo ovde vaterpolo klub. 2016. godine klub je bio pred gašenjem, ali sa jednom lepom bazom dečaka koji su već trenirali vaterpolo, fantastičnim uslovima ovde u gradu, i jednom podrškom koju smo ne samo osjećali u lokalnoj samoupravi, nego u ljudima koje smo sretali na ulici i koji su svakodnevno bili oko nas. Tada smo se odlučili, pre svega Jugoslav i ja, uz podršku trenera koji su radili tu, eto te 4 godine bez neke nadoknade novčane i ljudi koji su bili u klubu, da ostanemo, da nastavimo da radimo, jer smo prepoznali stvarno jedan trenutak da napravimo jednu lepu bazu, još jedan centar vaterpola u Srbiji i da dođemo do tih uspeha koji, eto, konačno smo došli u ovoj godini. Mi smo krenuli od nule te 2016. godine, krenuli smo od treće lige, pa do prve B, prve A lige, Jadranske i ove godine gde su nam ciljevi da se konačno vratimo u tu prvu Jadransku ligu, najviši rang takmičenja, i da napadnemo trofeje u srpskom prvenstvu. Konačno smo došli do tog prvog domaćeg trofeja, to je Kup Srbije. Sigurno se ne zadovoljavamo, to je samo neka nagrada za jedan minuli rad i nadam se samo korak ka onome ka čemu mi težimo i ka ambicijama koje smo zacrtali ispred nas još te 2016. godine. Ono što je zanimljivo je da je tim Radničkog u stvari jedan od najmlađih timova u našem prvenstvu. Pa jeste, mi smo pre svega ponosni što te 2016. kada smo napravili presek, kada smo krenuli od nule, 7 igrača je evo danas osvajač Kupa seniorskog Srbije. Nisu svi bili u sastavu, ali 7 igrača je u tom nekom rosteru od 15 igrača u prvom timu. Imamo pored toga, znači, ogromnu bazu u mlađim kategorijama, što u juniorskoj, kadetskoj, pionirskoj i školici našeg vaterpola, i to je ono iz čega i crpimo, da kažem, i kvalitet i vidimo neku budućnost ovog kluba nadalje.
obzirom da su igrači tako mladi, da ima i dosta dece koja treniraju. Koliko je u stvari teško izvesti ih na put, a ujedno biti i njihov trener? Pa to niko ne može da zna, mislim. Sada, evo, osvojili smo taj seniorski kup Srbije, svi čestitaju, veliki je uspeh, konačno smo došli do trofeja i to, eto, u prvoj godini ovog jednog sportskog društva koje je napravljeno uz nas, rukomet, odbojku, košarku i uz te sportove, ali niko ne zna kako je nama bilo sve ove 4 godine. Mi smo 4 godine proveli, to stvarno moram da napomenem, dobili smo 12 od 48 plata. Mi smo se odlučili ovde da ostanemo, jer smo videli ne samo ovaj kup Srbije koji smo osvojili, nego vidimo i mnogo dalje šta možemo i kolika je perspektiva pred nama. Jako je teško bilo, mnogo muke, mnogo mukotrpnog rada, a sigurno još mnogo teže, kažem, pred nama, ali na kraju, eto, ovaj kup je samo, da kažem, korak ka nekim uspehima u budućnosti i, da kažem, malo da osetimo, eto, slast ovog mukotrpnog svakodnevnog rada na bazenu, da kažem, pre svega momci koji treniraju, koji trpe nas u klubu, trenere, koji trpe Jugoslava kod direktora, eto, malo da se oslade osvajanjem ovog Kupa Srbije. I za kraj, da li je u stvari osvajanje ovog Kupa Srbije jedno ostvarenje sna? Nije. Mi smo zacrtali šta je naš cilj ovde i imamo još mnogo toga da radimo i nadamo se da ćemo doći do toga. Ovo je samo jedan iskorak, jedna usputna stanica. Ne bih rekao, mislim, nije tajna, ali ne bih rekao šta je naš cilj, to je interno među nama i nadam se da ćemo u što skoro u budućnosti to podeliti sa vama. Ekipa Vaterpolo kluba Radnički funkcioniše kao velika porodica. Kažu da svi igraju kao jedan i da upravo u tome leži njihov veliki uspeh. Navode da nakon zasluženog odmora nastavljaju još energičnije i da će u Kragujevac doneti još pehara. Zdravo Lazare, dakle ti igraš na poziciji golmana u Radničkom. Svi smo gledali ovaj poslednji finalni meč i videli smo situaciju kada se lomila zapravo cela utakmica. Ti si odbranio onaj gol u poslednjim minutima. Kako si se osjećao tada? Pa sigurno da je to jedan od bitnih momenata, ali generalno cela ekipa se jako borila celu utakmicu. U tom meču je viđena stvarno jedna velika borba. I možda budemo zadovoljni sa tom voljom i željom koju smo imali tokom celog turnira. Ekipa je pokazala jedan veliki karakter i ja mislim da je i to glavna stvar pomoću čega smo uspeli da uzmemo trofej. Osećam se naravno prelepo, osjeća se veliko zadovoljstvo u ekipi, u klubu, a pored toga i u gradu. Dosta ljudi nas je podržalo, što stvarno, evo, da iskoristim priliku da im se zahvalim. To je jedan prelep osjećaj da vidimo da nas toliko ljudi podržava i bodri. Vama je priređen ovde i doček. Kako ste se osjećali kada ste videli sve te ljude kojima je zapravo ovaj vaš uspeh nemerljiv? Prelepo, došli smo odmah posle utakmice u centar gde nas je dočekalo dosta ljudi. Tu smo svi zajedno to proslavili, imali smo tu noć isto slavlje. Bilo je baš lepo, to su oni trenuci za pamćenje, za to treniramo, za to se spremamo i stvarno mi je drago što smo uspeli da ostvarimo jedan takav uspeh koji ćemo sigurno svi pamtiti tokom cele karijere. Eto, pomenuo si doček u gradu, a kako stvari vaterpolisti slave nakon utakmice i nakon dobijenog meča? Šta vi radite u svlačionici? Kako vi proslavljate pobedu? Pa mi imamo ritual posle svake pobede, odnosno posle svake utakmice, posebno posle pobede, da idemo u jedan naš kafić, Sonas. Tamo se uglavnom svi okupljamo i zajedno slavimo i to bude onako baš jedna lepa atmosfera, mogu da kažem. Svi se opuste, pevaju, uživaju, bude baš lepo. A ima li treme pred utakmicu? Pa to je od igrača do igrača, ali sigurno da ima kod svakog neka trema, uglavnom je to neka pozitivna, dobra trema koja je dobra zato što ne bi bilo dobro da igrač uđe opušten u utakmicu.
A kako se, na primjer, osjeća vaš trener pored bazena? Da li je on smiren u tim nekim poslednjim trenucima? Kako on utiče na vas? Pa on, naravno, na nas dobro utiče, ali sigurno on u sebi osjeća neku nervozu i nemir. Ne može da bude smiren u tako nekim bitnim trenucima gde uglavnom i prevladaju neke emocije, tako da sigurno nije ni njemu lako pored bazena. Moram da te pitam, kakav je osjećaj skinuti Šapčanima osmeh sa lica? Pa, mogu da kažem da je lep osjećaj, pogotovo što mislim da su se oni previše opustili, mislili su da će lako da igraju sa nama, tako da lepo što smo mi posle utakmice imali taj osmeh, a ne oni. Je li ima nešto što bi mogao da izdvojiš o svojim klubskim saigračima, na primjer što je zanimljivo? A šta je zanimljivo? Sad, iskreno ne znam. Sigurno postoji dosta nekih zanimljivih stvari, ali ja sam se verovatno već navikao na to, tako da stvarno ne znam šta bi izdvojio. Zdravo, Nebojša. Reci mi, koji je za tebe bio najteži meč u karijeri? Pa sigurno da je bilo više teških mečeva u karijeri, ali mogu slobodno reći da ovaj protiv Zvezde u polufinalu kupa bio jedan od najtežih mečeva zbog svoje težine polufinala kupa i zbog takve utakmice gde smo, da kažem, ceo meč gubili, čak i 7-4 s nekom većom razlikom, gde smo uspeli da preokrenemo i da našu utakmicu predajemo u našu korist, utakmicu. I da li je možda bilo trenutaka kada si sumnjao da nećete dobiti utakmicu, da li je bilo teško tada? Pa sad bih lagao kad bih rekao da sam sve vreme ono bio ubeđen da ćemo dobiti to. Sigurno je bilo nekakav trenutak u toj utakmici da sam mislio onako neki crv sumnje da ćemo možda izgubiti ono, ali na kraju kad smo krenuli da igramo bolje, vera je rasla u našu pobedu i uspeli smo da dobijemo tu utakmicu. Reci mi, kako se vi sporazumevate u bazenu, na primer, kada treba da odigrate neku taktiku, svi znamo, gledali smo odbojkaše kad pokazuju ovako, šta vi radite? Pa, ako vaterpolista, to su neke kratke komande, kad se zovu akcije na igraču više, najčešće po nekim brojama ili po nekim imenima, komunikacije su uglavnom kratke, jedna, dve reči, ono najviše u odbrani, pokriji, pressing, zona, tako dalje. To su neke komande kako se mi sporazumujemo. I slušamo komande trenera koji je pored bazena i koji ono priča dalje šta treba da se igra, taktika i tako dalje. Nema nekih onako? Pa nema, nije to. A to što imamo kapice i nema, to su ono teže stvari. Reci mi, da li je bilo situacija kada si hteo da odustaneš, kada si rekao sebi ja više ovo ne mogu? Pa nije bilo trenutno takvih, ali sigurno svaki sportista ima trenutke ovaj, u sportu koji su mnogo teške i tako dalje, ali nikad mi nije palo na pamet da sad ću odustati, jer imam neki krajnji cilj i motiv i to me vodi dalje u karijeri. Tako i u životu. Da li je bitniji taj fizička sprema ili psihički momenat? Pa zapravo sve je bitno, jedan bez drugog ne može. Džaba sve, ako imaš i fizičku spremu i taktičku i sve, ako nemaš mentalnu snagu. Znači sve je to zapravo, ili je obrnuto bez toga. Znači jedno bez drugog ne može. I zapravo mi smo imali tu i fizičku spremu i taktičku, tehničku i mentalnu spremu i to nas je dovelo do ovog pekara, uspeha. Da li gledate posle utakmice, na primjer, snimke, kako ste odigrali? Uvek gledamo da bi analizirali, da li bi znali u narednom periodu što treba se ispravi u nekim drugim utakmicama. Moram i tebe da pitam kakav je osjećaj skinuti Šapčanima osmeh sa lica? Pa nisam baš kompetentan da to kažem, pošto sam prošle godine igrao u Šapcu, ali ne baziramo se na to, ono, mi gledamo, sami sebe gledamo i na to se fokusiramo, ono, i posle, ono, smo njima čestitali, proslavili smo kako treba i eto, to je to. Zdravo, moram da te pitam prvo, kako si došao na ideju da se baviš vaterpolom? Iskreno, ja sam prvo počeo sa fudbalom, ja sam trenirao na početku, kad sam bio još u Leskovcu, prvo na fudbal, kao i onda smo prešli na plivanje zbog leđa, zbog ravnih tabana, zbog... Bili smo mnogo bolešljivi, pa zbog vode, da se malo, da podignemo imunitet i onda smo prvo na plivanje i posle smo krenuli i na vaterpolo.
i ostvario si veliki uspeh. Šta za tebe znači ovaj osvojen kup Srbije? Pa mnogo znači, naročito meni, igraču sa 18 godina, da se osvoji kup seniora koji smo prošle godine izgubili baš od Šapca, koje smo sad pobedili u finalu, i sigurno da mnogo znači, mislim, mladom igraču koji je junior, da osvoji seniorski kup. Jel ti je bilo teško da se pripremiš za ovaj kup? Da li je bilo situacija kada si hteo možda da odustaneš? Pa bilo je teško, ali posle ovakvog uspeha samo dobiješ još veću motivaciju da još više treniraš i da se osvoji, nadam se, i prvenstvo i sledeće godine svaki sledeći trofej, svaki sledeći kup. Da li je bilo nekih zanimljivih situacija onako pred utakmicu ili posle utakmice? Kako u stvari proslavljate vaš uspeh? Pa pre utakmice su uglavnom svi na neki način nervozni, svi jedva iščekuju tu utakmicu. Imali smo sad finalni turnir Kupa Srbije, nije nimalo lag bio. Imali smo sve četiri ekipe, su bile uglavnom u iste jačine, i onda pomalo nervoza pre utakmice, ali kad krene utakmica, kad krene plivanje za loptu, kad krene prvi, drugi go, sve se to izgubi, sve krene onda na svom mestu. Onda kako smo proslavili, pa mislim, kako možemo, osvojili smo Kup Srbije, treba da se proslavi, treba da se odmorimo malo, i onda opet sad krećemo sa treninzima i spremanjem za prvenstvo. Reci mi, da li imaš neki ritual pre utakmice? Pa naravno, mislim, imam ceo set rituala šta sve treba, od kako se dolazi na bazen do predstavljanja, posle kako se uzima kapica, kako se skače u vodu. Mislim, to je mnogo kompleksno, to ne znam da li neki igrač nema nešto da treba da uradi pre utakmice za sreću. A reci mi, koliko za tebe znače saveti trenera? Pa izuzetno znače, naročito ako imamo dobrog trenera kao što imamo, koji je bio pomoćni trener Dejanu Saviću. Naravno da znači svaki savet, pokušavam da sprovedem u delo, svaku grešku pokušavam da ispravim i da to bude bolje. Jer sigurno trener, svaki trener koji prigovori nešto igraču, to je za njegovo dobro. Nijedan trener neće da stavi lošeg igrača, ili nijedan trener neće da uništi igrača. Je li bilo nekih zanimljivih situacija, na primer, šta možeš da izvojiš o svojim klupskim saigračima? O klupskim saigračima, pa stvarno neverovatni momci, mislim. Imamo i dosta starijih igrača, ali uglavnom da su svi, postoji međusobno poštovanje, gde ne postoji, kad se igra utakmica, ne postoji ja sam stariji, ja sam mlađi, ja moram da šutnem, ti ne. Igramo stvarno kao tim i kao ekipa, baš izgledamo kao ekipa. Dok u drugim klubovima, čuo sam, na primjer, u Zvezdi, gde ima jedan igrač rađen koji igra, koji treba da vodi ekipu, i to, kod nas to ne postoji. Zlatnim vaterpolistima priređen je i doček kod gradonačelnika. Ipak može se reći da su im se najviše obradovali mališani u osnovnoj školi Svetozar Marković, sa kojima su podelili svoje uspehe i odneli im dugo očekivani pehar. Koliko zapravo znači za sportsko-privredno društvo Radnički ovaj osvojeni trofej Kupa Srbije? Pa naravno da znači puno, pre svega zato što je sportsko-privredno društvo Radnički jedan pilot projekat ne samo u Srbiji, već i u čitavom regionu, rekao bih. I naravno, kada uđete u nešto što je nepoznanica svima, uvek imate nekih malih opreznosti, nekih malih nerazumevanja, ali ovaj prvi pehar je zapravo ovaj prvi u nizu, nadamo se, jedan pravi i dobar rezultat. Naravno, ovo je rezultat jednog kontinuiranog rada više godina, rekao bih, unazad. Tako da, znate, svi sportisti vole da kažu da je to puno rada, truda, samoodricanja i tako dalje. Međutim, ja iz neke druge perspektive ovaj pehar vidim i ovaj uspeh zapravo kao možda jednu malu pozivnicu našim sugrađanima da se malo, da kažem, okrenu oko sebe i da primeti da u Kragujevcu ima dobrog sporta. Dakle, i u vaterpolu, i u rukometu, i u košarci, i u odbojci. Možda su nas sada malo ovi vaterpolisti iznenadili ovim peharom, i onda bih ja sada već najavio da tamo na proleću, u aprilu i u maju, ne bi bilo možda i lepo da se naši sugrađani iznenade i nekim drugim našim uspesima koji će sasvim sigurno doći. Zato ih pozivam da zajedno to stvorimo u narednih nekoliko meseci, kako bi kragujevački sport bio tamo gde ima i mesto.
Današnju emisiju završit ćemo sa lepim željama da naš vaterpolo klub Radnički osvoji onaj drugi pehar Lige šampiona. A vas pozivamo da se družite sa nama i sledećeg utorka, kada ćemo upoznati nekog novog sugrađanina koji će sa nama podeliti svoje herojske podvige.